Imamo mnogo neprijavljenih javnih okupljanja i blokade različitih raskrsnica, saobraćajnica itd. Ta okupljanja su u mnogome otežala život, funkcionisanje svih drugih građana koji nisu u blokada. Policija Srbije, država Srbija, hoće da omogući normalan život svima. Policija je bila maksimalno tolerantna u svim ovim mesecima iza nas. Mi ne možemo tolerisati bilo koje narušavanje javnog reda i mira. Ne možemo tolerisati napad bilo čije strane na bilo koju drugu stranu. Policija Srbije je više nego tolerantna, strpljiva, staložena, smirena. Mnogo napada na policiju je bilo u prethodnim mesecima. Mnogo. Sramotnih napada na policiju. Gađanje različitim predmetima, bakljama, štanglama, palicama, brašnom, jajima, farbom, svim i svačim. Policija Srbije je bila smirena i staložena. Moja poruka svim građanima Republike Srbije je da poštuju prava drugih, da poštuju institucije Republike Srbije, da poštuju svoju policiju, da je zakon jednak za sve, za sve. I za one koji blokiraju i za one koji su protiv blokada. Ovo je naša policija, ovo je policija svih nas. To su naša deca, naša braća, naši roditelji. Nije to niko drugi. Policija Srbije je tu da obezbedi mir i red u Srbiji i obezbedit će ga.